Opa! Aí, volta. Samo pokušao da dođem do vazduha. Ali panika uhvati ispod vode. Slušaj, ispod vode baš panika uhvati. Ako ste ljubitelj aktivnog odmora i volite neke ekstremnije izazove, onda bi definitivno Priboj sa svojom okolinom trebalo da bude na vašoj listi za posjetiti. Naime, jedna ekipa odličnih ljudi radi neke zanimljive stvari zbog kojih sam i došao ovdje. Idem da se upoznam sa članovima kluba Extreme Srbija i da vidim gdje me vode danas. Extreme Srbija klub. Kako to je ekstrem? Šta je to sve ekstremno što radite? Ekstrem smo upakovali sve ovo što se mi bavimo. Rafting je jedna od tih ekstremnih stvari, a u okviru svih naših aktivnosti koje radimo kroz rafting, nametnulo se i poznavanje žarije, čvorologije, samim tim i savladavanje prepreka tipa kanjona, stijena, litica i onda se bavimo i alpinizmom, penjanjem, slobodnim penjanjem, onda speleologijom i svim tim stvarima koje... Ja ne znam da ste nešto, ili nešto promaklo. Koliko dugo klub postoji? Pa, klub zvanično postoji neki 12-13 godina. Bar glavu imam, to nije problem, sam Deja nam je objasnio sve što je vezano za bezbednost na vodi. Pokazao nam je kako treba da se ponaša osoba koja ispadne iz čamca u slučaju da do toga dođe, objasnio je šta ostali treba da urade da bi izvukli tu osobu, kao još dosta stvari koje treba da znamo kako bi što bolje i sigurnije uživali na vodi. Kaže da svaka osoba mora da prođe ovu obuku pre nego što sedne u čamac. Pa mislim da je najveći uspjeh to što smo uspjeli da dosta mladih ljudi animiramo i da ih u ovom kraju i naše države i svijeta povedemo tim putem sporta ili uopšte zdravim bavljenjem životom i prirodom. Eto, ja sam taj koji je tu ideju zakotrljao, ali u suštini je fino što su iza mene išli momci koji su sad već stasali u ozbiljne ljude, ozbiljne sportiste i veoma dobre ličnosti. Stop. Idemo niz. Hop. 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 Vidite. Dakle, pored Dejana iz njegovog kluba, tu su još i Duško i Aleksa. Plan je da prođemo lim u dužini od koliko kilometara? 9 kilometara, imamo 3 buka jaka, dobro, prvi nam je surdučki buk, pre buka ja ću preći kod Alekse, pa ćemo nas dvojica zajedno u tom čamcu da prođemo i gledat ćemo kako Duško prolazi u kajak u taj surdučki buk. Je li jak surdučki buk? Pa, solidan. Solidan, jel? Gdje što vesla, dobro. Ova ide. Pomozi. Opće, aj vidimo se dole, a? I evo mene sa Aleksom u manjem vraćancu. Ovo je za dve osobe ili tri? Dve, eventualno tri. Može i treća da stane, ali u suštini komotno je za dvojicu. Dobro. Idemo surdučki buk ispred nas za par kilometara ili manje. Za par stotina metara. Za par stotina metara, jel velik surdučki buk ili jak? Nije. Jel ne možda se okrenemo? Pa probat ćemo. Probat ćemo da se okrenemo? Dobro, dobro. Surdučki buk, evo nas na surdučkom buku, idemo kamera. Te ostavim. Da se surduknemo. Dobro izgleda. Ajmo. Da idemo jako. Dobro. Ajmo Duško! Uuuu!
gađam ovaj najveći. Opa! Opa, si ga doktorirao. E, prošli smo Surdučki buk, fino smo se zagrejali. Znači, idemo, plan je da uđemo u buk i da nas prevrne. I onda nas dole Dejan izlači iz reke. E sad, dok smo još na ovom Surdučkom buku, ovdje ćemo da probamo još neke stvari, to je relativno da kažem. Imam poverenje kad su ovako stručni ljudi pored mene. Probat ćemo body raft, dakle, kroz ovaj buk treba da prođem bez čamca, znači da plivam, jel, sa svojim telom, da ležim na leđima i da prođem kroz ovaj buk. Sad kad sam se već jednom prevrnuo, onda imam sad hrabrosti za tako nešto. Ovo je plivanje po zadatku, idemo znači na gaženje buka, ulazimo na neku pristojnu dubinu, bacamo se u vodu i gledamo da se odmah nekako pozicioniramo u pasivno plivanje. Pasivno plivanje, idemo na steli buk, pratimo glavnu struju, glavna struja dole udara na one stene. Idemo do stene, kad priđu stene, topolima amortizuje stenu ako dođeš na nju i polako je otpoda kad je promašiš. Prelaziš u aktivno plivanje i onda ako možeš ono još vetrenjaču uradi po plivanja da bi što prije svrglo ta obel. A mnogo jednostavno to tako zvuči kad ti pričaš nas. Ne znam kako se vidjelo na snimku, ali bude panika malo. Nije sve jedno. Uplašio sam se, u momentu sam nogama udario, osjetio dole dno. I onda savijam malo nogu da ne udarim nešto u kičmu, kao nešto se bojim. Ajde, dobro iskustvo. Odi se. Ode čovjek. Ček dok ja te popnem na stenu. E, svašta šta se moram da radim da ulovim čama. Kaže, skači na stomak što većom površinom. Nekad... O, Bože! Ej! Čekaj! Idemo! Sad se oni još smeju što sam se ja razbio. Ništa, kaže Dejan, da ovdje možeš da ceo dan napraviš aktivnosti na ovom jednom buku, da ti bude zanimljivo, ali nama to danas nije suština, zabavili smo se lepo. A idemo da vidimo i ostatak ove predivne reke u narednih par kilometara. Gde god ima reke, mi želimo ići i budemo na drugim rekama, ali Lim je naša reka, naša zavičajna reka. Tu smo odrasli, ja sam tu celog života. Ovo mesto se zove Čamac i samo to govori da smo, otkad znam za sebe, ja sam vezan za Čamac, za raft. E, ovo su naša potvara. Eno, istovara smeće u reku. Pogledajte šta radi. E, to su naša posle. I vidite ga. I ne znam koliko vremena treba da prođe da bi se ljudi opametili. Generacije očigledno treba da prođu da bi shvatili da reka neće odneti sto smeće. Šta ćemo da radimo? Prevrćemo čamac tako što ćemo da napravimo disbalans. Koristit ćemo flipove za vraćanje čamca u normalan položaj, ali mi ćemo sada ga na taj način prevrnemo. I onda ćemo tu malo da vidimo kako to funkcioniše, da se podvučemo pod njega, da vidimo kakav je osjećaj i da ga vratimo ponovo u normalan položaj i ulazimo u njega. I ajmo! Oh. To je ono. Oh.
i šta radimo, lagano izlazimo napolje. On je, nije bjedak. Šta možemo kad ovog čamke shvataš? Gore prstima gdje će čalke. I na buče izlazi. Sad, i još nadam to. Uvijek smo ispadanje. Sad kad smo već stali kod ove stene, idemo, skočimo jednom s nje i onda nastavljamo dalje. Ali malo drugačijem sastavu. Ovakve snimatelje mora da imate. Da snimaš snimatelje? Da. Kako vidra. E, kao što rekao, idemo drugačija postava, dakle, ja idem kajakom u kojem je bio Duško. Vidi ovo, u slučaju prevrtanja, pošto sada idemo na bukove, za desetak minuta ćemo naići na bukove, radi se tehnika jedna koja se zove Eskimo roll, ali pošto ti sada nemamo vremena da je ti navežbaš da bi je uradio, ti ćeš se izvući iz kajaka. Znači, prevrneš se. Povučeš ovo, kad izvučeš budem dole, iz njega. Kad budem dole, će li udariti dole neć, u dno? Neć. Ima dubinetu. Dobro, ajde. Može. Možeš sam da se prevrneš. Ja čekam tebe da me ti prevrneš. Ajde. Ajde. To. Nema panike, a? Nema panike. Prva refleksna reakcija kad se čovjek prevrne, ništa ne dira dole, nego sve što radi ide glavom da dođe do vazduha, a samo gore pravi. Aha, da. Moraš te izvući, da ga i pusti. Da. Sad idemo, ja idem u njemu kroz bukove, li tako? Tako je. Ajmo. Prvi put sam u ovom malom kajaku i bukvalno osjeti svako pomeranje, svako mrdanje. Nemam još neku stabilnost, pokušavam da uhvatim pravac. Ne mogu dugo, ali treba da se izvežbam do sljedećeg buka i nadam se da ću ja uspjeti ceo buk da prođem u njemu, a da ne ispadnem. I bar da se ne prevrnem, to bi bilo najbolje. Samim tim neće ni ispadnem. Evo me pred samim bukom, čekam da se spreme, da se Dejan spremi dole u slučaju nešto, da se prevrnem ili nešto, da bude spreman, da može da me izvuče, a Aleksa će da ide iza mene, da bude spreman svakako da me pokupi ili nešto. Cilj je dakle da se ne prevrnem, a opet me je Duško uputio u slučaju se prevrnem šta treba da radim. Thank you.
A sam se prevrnuo. Uspaničio sam se jako. Pretrnuo sam bio, znaš, u momentu. Sve ono što mi je pričao, Duško je palo u vodu. U momentu nisam iščupao, nego sam se gurao na silu. Nisam imao vazduha, pokušavao sam da uhvatim vazduh sa strane i onda kad sam uspeo jednom, video sam da nema vajde, tu sam, kad nisam uspeo prvi put da uhvatim vazduh, popio sam malo vode i onda sam uspeo malo, kako mi izbačio talas, uspeo sam da uhvatim malo vazduha i onda sam se izvukao još jednom. Uopšte nisam povukao ovo greško, nisam gledao na, nego sam samo pokušao da dođem do vazduha. Ali panika uhvati ispod vode. Slušaj, ispod vode baš panika uhvati. Malo baš tu sam ljucao na sebe što nisam bio smiren i uradio ono što mi je čovjek objasnio, nego sam panično pokušavao da uhvatim vazduh, a on je rekao da svi kreću da panično da hvataju vazduh. Ništa, imam popravni sada. Još jedan je buk ispred mene i nadam se sad da ću uspeti da ga prođem, a u slučaju se prevrnem, iskreno se nadam da se neću uspaničiti kao što sam se malo pre. Prvo nisam želeo da ga prođem, sad sam onako skupio hrabrost i smirio sam se i želim da pokušam još jednom. Pre toga, jazak, šumsko voće, nova voda, bogata je vitaminom B, bogata je cinkom, bez veštačkih zaslađivača, a definitivno mi to sada potrebno. Ništa, man sam mislio, a stvarno sam mislio da ću da prođem. I bio sam ubeđen da ću da prođem, bio sam već pred kraj. I onda me opet me je izbacilo i prevrnulo. Ali mi je sad drago što se dole uopšte nisam uspaničio, nego sam izvukao lepo taj osigurač i izvukao se iz kajaka, baš onako kako je trebalo. I kako mi je Duško objasnio da treba u slučaju da se desi upravo ovo što mi se desilo. Vidjeli ste da ne mora reka da bude velika i jaka sa ogromnim bukovima, a da doživite nezaboravnu avanturu. Ja sam je doživeo na mnogo mirnom delu Lima i verujem da ću pamtiti ovaj dan dok sam živ. Definitivno je ovo najlepši dan u toku leta u ovoj godini za mene. Ajmo.